Ivana, da, gađala me sa nečim u glavu jer me zvala neka drugarica na telefon i ona povela i kao nešto, kao šta ti je, kao nemam pojma ni o čemu pričam ili ništa, ono, čemu se radi. Sedeli smo u nekom restoranu na ručku i bio je poziv i završio sve ono s posljednjim mojim pitanjem, jel ona to sad treba da zna ili ne treba da zna i Aleksandra kaže ne treba da zna. Kaže, ali ona to sad zna otprilike, tako da je bilo malo, za malo da propadne cela stvar. U ovom trenutku ona misli da u stvari ja neću dati intervju, ja sam rekao da nema šanse s obzirom da inače je dogovor barem, odnosno moja molba da se ja tu koliko mogu ne mešam, a da i ona na taj način funkcioniše. I onda kao shvatim da ona to meni kao shvaćate, ali kao nemoj nešto kao, ne znam, nešto tako prilike ispalo kao. Izvini što sam te slagao da neću dati intervju. Hvala. Evo, tu sam nešto na Novom Beogradu, sad ću još malo. Ajde. Super je napad, ajde, vidimo se. Toliko o tom. Kad je ona bila mala, ja sam bio još mnogo manji. Nekad sam ja imala čak utisak kao da sam ja njoj starija sestra. Davala je uvativne komentare na moje odrastanje. Mislim, kao pokušava da bude strah. Kad ja izađem sa problemom, imala je uvijek dobar savjet. Koje školi? Pa nije baš posjećivala nešto, ali... Mislim da bi sa tim završila rečenicu. Ne znam šta odgovorim, već razmišljam kako me davi, Za mene osoba koja nema Mane, naivna je, užasno. Naivna i povodljiva. I ne znam s parama nikako. Ko što reče Vukašin, ne znam s parama. Igrice, da, tu je manijak. Dosta radi sa kompjuterom, dosta je tu, mislim da je to relaksira. Kad ćeš da mi vratiš hard diskove? Da, što je dao na popravku prije 3 godine. Opasni hipohondar, da. Od modrice to je već neka leukemija u pitanju. Kad se svađa, borac je za pravdu, svađa se za pravdu i za istinu. Nije svađalica, ali kad joj dođe dan, beži od nje. Zacrveni se u licu, izvrišti se malo i posle 2 minuta kao da ništa nije bilo. Kako izgleda to? Pa, obično pobegnem, tako da ne znam. Uvijek je spremna da se dogovorimo. Rijetko ona uzme da skuva nešto, uvijek je tu mama koja nešto napravi, ali kad skuva ona stvarno super napravi. Egzotična kuvarica. Pravi rusku salatu, znači Saša sve isecka, a ona je napravi stvari. Na prvi pogled u prvom trenutku to su one te čudne stvari. Ne znaš ti ni zašto, ni kako, ni šta, ali tu je fokus, osvetljena je bila u prvom trenutku kad sam je vidio, meni je to zasijelo i to je to. 100 romana, bar kod mene unutra, nju ćete morati pitati za nju. Zaprosio je spontano, to znam da je bilo bum kao odjednom. Početak jedne epizode, odnosno ove posljednje epizode je bio brak, tako da praktično nismo i mnogo ni o tome ne razmišljali kao što se otprilike u životu, barem kod nje dešava sve onako spontano i da kažem normalno, to je jednostavno bilo, ja sam imao raščistio sa sobom samo da mogu da imam i ovakav i onakav odgovor. Mi smo samo čekali kao kad će više, kao da se odluči. Samo je pitao da li se slaže ili se ne slaže, ili je to značilo da se od sutra menja sve. I onda je rekla, okej, idem. Bilo je cenkanje, kako je duže trajalo i na kraju sam je prodao za jako male pare. Za tiket u kladionici. Svadba ko svadba. Svadba je protekla kao nenormalno skroz, znači venčanica, Dragan Vujinović do Starke i ono sedi to kao da svira bubanj, peva kao Metallica. Na kraju uzela svirala bubnjeve u venčanici. Nije mogla znači ni za svoje venčanje da pusti da neko drugi peva. Skakutala je, nisi mogla nikako da je vidiš u kome kraju. Pa Sara je u svakom slučaju sada čini najsrećniji. Kao da je praktično ceo život u stvari ona bila ta majka koja u tom trenutku nije imala dete. Ivana baš posvećuje pažnju maksimalno koliko može. Ja ne znam da bih mogao da pronađem osobu koja više želela bebu od nje, odnosno od nas. Za 10 godina? Možda malo još da podetinji, možda. Možda sad se malo ozbiljila. Trenutno, pa da odu na Euroviziju. Vidim da ona ništa ne planira tako na veliko, nego ona ipak malo pušta da se stvari dešavaju same od sebe. Nadam se sa sinom. Da ima se igra neko da čuva Saru. Osoba koja je praktično sve stvari koje je trebala da ostavi po strani, ostavila po strani i sad je to
cara jednako život. Nastavi da čitaš Bibliju svako večer. Dobro. Primljenog znanju, znači, pa šta da vam kažem. Oni me najbolje znaju. Dobra selekcija je bila. Da. I jako mi je bilo čudno to što mi je brat u priči, jer on inače se nigde stvarno sestra još i po televizijama i peva i sve, a brat je vrlo povučeni. To mi još više iznenadilo što ste njega našli. Ali oni me stvarno najbolje znaju i stvarno su rekli to sve što jeste tako.